znači 2 dana nije postavio video, znači ja stvarno ne mogu da verujem. Jao, eno, ona čudakinja iz Karlovca, čita neku crnu knjigu, znači stvarno ne mogu da verujem šta se ljudima sve sviđa. Mislim, šta sve pada ljudima na pamet da to čitaju, što gledaju onog jaserštena, ja bi to sve zabranila. Zašto svi ne budu kao ja? Zašto ljudi ne vole stvari koje ja volim? Zašto nemaju toliko ukusa?